Dobar dan, dragi prijatelji i posjetioci kanala Mićino, ali baš dobro. Evo, spremamo danas jedan pravi, što bi rekli, zimski ručak. U ovo vreme, evo sad napolju je hladno, jako, baš duva košava ovde kod nas u Južnom Banatu. Mi ćemo danas spremati kiseo kupus sa piletinom i sa krompirom. Jedno izvanredno, fantastično jelo, gde ne treba mnogo ni sastojaka, ni neke velike filozofije, što bi rekli, jednostavno, a preukusno. Da, znači evo, imamo ovde 4 bataka sa karabatakom, on prilike ima oko 800 grama, pola glavice kiselog kupusa, pola kilograma, 2 ova veća krompira, dve glavice crnog luka, so, biber, imamo ovde začin za piletinu, suvi začin za krompir, crvena ova slatka paprika i začinska i beli luk u granula. A idemo da istiskamo krompir i luk i da spremimo za dinstanje. Pripreme smo izvršili. Idemo sada, malo smo stavili ovaj tiganj maslinovog ulja i puter. I na tome da izdinstamo prvo luk. Posolite. Luk je počeo da menja boju, pogledajte, postoje staklost. Sad tu dodajemo kiseo kupus. I njega ćemo jedno 10 minuta da prodinstamo. Dok se ono tamo dinsta, da mi sad začinimo ove batake. Prvo ćemo staviti soli. Idemo i s jedne i sa druge strane. Stavit ćemo bibera. Prvo ih zasečete malo ovako. Lepše će se ispeći i primit će bolje ove začine. Tako. Ja ovde imam specijalno jedan začin samo za piletinu, to stalno stavljam. To može suvi začin, imate u prodavnicama, u marketima, izvanredan je. Paprike. To ćemo i sa druge strane. Prelijete uljem i ovako utrljate začine. To je spremno za pečenje. Evo, pogledajte, složili smo u ovaj pleh ovako do polovine krompir, do polovine kupus. Krompir isto začinite, ja sam stavljao suvi začin, stavljao sam biber, so, po želji. I sad preko ovoga ređamo batake. Evo, pogledajte kako to otprilike izgleda. Ide u revnu na 180 stepeni, pola sata pa ćemo okrenuti drugu stranu. Evo, dragi prijatelji, naš kupus sa piletinom je gotov. Pogledajte, samo ćemo da ga pospemo ovako malo sa peršunom. I to bi bilo to. Znači, otprilike jedno sat vremena. 30-35 minuta s jedne i 30-35 sa druge. Sad ćemo ga složiti u tanjir pa da vidite kako izgleda. Evo, dragi prijatelji, pogledajte kako to izgleda u tanjiru. Sad ćemo malo kupusa, malo krompira i još ćemo malo kupusa. Sjajno. Evo, pogledajte kako je meso mekano, vidite, a od gore hrskao. Jedva čekam da probam. Pogledajte ovaj recept, puno pozdrava s kanala Mićino, ali baš dobro.